U ovoj epizodi... Vidi ovo. Znači ti kad odeš kući, brate, s tvojeg motora na taj crni ide sve. Nećeš se ti tu navozati. Ti koliko si čepčinu kupio skidača. I sad ti kao ispustiš ulje i sipaš novo ulje. Šta ste rekli da vam kupim? Super lepak za taj šraf. Motor perem, ruke mi prljave. Šta je ovo? Lebac. A ovo ti je za uzemljenje. Sad skidamo... Šta ćemo sad skidati? Dekle, pa ajde, to si toliko čekao. Ovo su najružnije dekle koje postoje, koje je BMW napravio ikada. Ovo su najlepše dekle koje je BMW ikada napravio. Cepaj, to nema veze. Onako ide novo. Nije onoš kako je lepo ovo. To dati Rajković. Bane, kako tebi izgleda stanje ovdje? Pa fino. Vidi. Raniji modeli, oni nisu imali ovako ove velike podloške i nisu imali ovu četvrtku da je obrađena da upadne na to. Aha, ovo ovdje. Jeste. Nego je samo bila ono, klasična Bravo. četvrtka koja se samo oslanjala tamo i onda na ovom ne možeš da utičeš na aksijalni luft zato što ovo upada tačno na ovaj cilindrični deo i ovaj dole. Gde su miše? Čuo sam. Mislim da je ova dekla menjena. Vidi ovo. Buđeno i lepljeno čak, a? Pa ne znam zašto je lepio. Je to ta zemlja Švajcarska? Nije, brate, Nemačka. Nemačka. Vidi, šta god da je, sredit ćemo. Često se dešava da ovde počupaju navoj. On je uzeo taj lepak i to zalepio. A šta ćemo mi da uradimo? Mi ćemo da budemo malo pametniji, uradimo ili heli-coil ili da razbušimo, urežemo sledeći navoj i napravimo drugi brezon. Znači nije strašno. Nije strašno. To mi kaži. A može. A ne mora. Pričamo sa Nidžom koji je u Beču, koji već nam nabavlja delove, a Bane je... Zdravo, Nidžo. Zdravo, zdravo. Kako si, Nidžo? Šta ste rekli da vam kupim? Super lepak za taj šraf. Evo, Bane je odvrnuo onaj šraf, pun je lepka, zalepljen, a navoja nema ni N od navoja. Koji je korak? A 1,5. Kako ja ne kad ga nema? Pa bio. Bio. A šta je taj pored motor? Koji? Ovaj? Tu, taj prepakujete delove, a? Pa ovo nam je donator. Znači ti kad odeš kući, brate, s tvojeg motora na taj crni ide sve, a? Ne, kad sam ja tu, sa crnog ide na plavi. Kad ja odem kući, s plavog ide na crni. Ne, vidi, ja sam to tako mislio. Međutim, ovo je mnogo bolje. 2 filtera za vazduh i 4 za ulje. Znači, treba ti lamela, Bane. Pa vidi, ja bi zamenio. No i lamelu. Ja ovda vraćamo masnu, nećeš se ti tu navozati. Kupujemo novu, Bane. A sad nam treba još, treba nam i drug ležaj, treba nam... Ne treba drug leže, pa stani, šta sad treba nam? Operi prvo sve da vidimo, da pregledamo, pa... On sve vam treba, dotraje ti ceo motor. Potre ti 2, 3, 4. Evo ga. To taj broj. A šta je to, šta sad? A to što ti treba? Sine, samo iz podruma izvlači delove, sine. Moram da odim u taj podrum da vidim koliko on ima motora dole i delova. Ja mislim da on ima delove koje ni BMW više nema. Ajde, idemo mi da radim. Idemo mi da Bane radi. Hvala. Ajde, se čujemo i gledamo. Ajde, važi, ćao. Tamo, čao. Ajde, čao. Moramo da zaštitimo, jer će, kaže, biti nekog špona. A ovo ti je za uzemljenje. Bravo je. Ali to je maslinovo Virgin Oil, jel? Slavimo onaj deo. Pa ništa, sad ovo uradimo ovdje. Sad imamo šraf normalan. Onaj tvoj brezon koji je i bio tu.
A ček, sad imamo normalno, znači, hoćeš mi kaže smo mi bolji Osmica, majstori, ti i ja, pogotovo i ja, od Nemaca koji su radili. Pa nismo mi bolji, nego Vi spreniji. samo smo se snašli. Ovde je super ulje. Koji je ovde dobro ulje? Poručujemo šta nam treba. Kad bude stigao DHL, to ćemo mu objasniti. Mislim, okej, sve to, vidi, to je 50 godina staro. Pa dobro, ali vidio si da je održavanje nikakvo bilo. Da. A najvažnije za motocikl u izboru motocikala kad kupujete održavanje. Kako voziš i kako održavaš. Ali dobro, on je očigledno dosta staja. Pa dobro jeste. Stajao, ali... Mogu je barem ulje da promeni nekad. S druge strane, dobro je što ga nije svako ni čačka. Biće to dobro. Viš kad provozamo? Sad biti da se voziš. Pa čekaj, za 2-4 meseca valjda ćemo se voziti majkom. Pa vidi, kad bi imali delove, vozio bi ti i za novu godinu. Jel planirate ove nove godine opet ono? Da se vozimo, a? Da se vozite? Pa nemam pojma, zavisi kako bude vreme bilo. Znam da ste ono nešto... Prošle godine nisam, a prethodnih 5-6-7 godina jesam. Si raspoložen da i ti, a? Ne. Samo pitaš. Nastavak sledi. Danas, doktore... Danas? Pranje delova. Da si osposobio ti onu mašinu, nisi? Koji? Za pranje sudova. Da se iznese gore sa sprata. Ništa, onda ćemo ručno. Znači, danas ga peremo i... Nema ništa da raspravljamo, nećemo cilindir raspravljati, nećemo. Pa nećemo, vidi. Bez veze, možemo raspraviti i šta ćemo, samo imamo još brdo delova. Ovako, kad dođe ono što treba da se menja, to ćemo da onda skinemo i pakujemo. Pa ne, pogledaj ti koje su to naslage sad ovde. I sad ti kao ispustiš ulje i sipaš novo ulje. Pogledaj. Vidi. Znaš šta, ne volim benzin i ono naftu i ono sve to. Toliko smrdi, ne vuče se svugde. Prvo ćemo te sitnije, ali sve iznad ovoga. Da, sve jasno, sve jasno. Ne moraš da ga mučkeš. A šta je to? Drug leže, to je ono što nije jeftino. Sad dolazimo do onog dela posla koji niko ne voli da gleda, a bez kog motor nikad neće živeti kako treba. Sve je rastavljeno, sve je tu i sad počinje. Ribanje, pranje, skidanje decenijskog ulja, blata i mulja. Svih onih tečnosti koje su nekada bile mlade, a sada više liče na arheološki nalaz. To je, moram i sajlo kvačeva da ću. Ja moram sve sajlo. A ja ako promenim volan... Definitivno dosadno, ali bitno. Ako hoćeš da u motor ponovo uđe čisto ulje, moraš prvo da mu očistiš prošlost. Ovo je posao koji nije zanimljiv u kadru, ali se osjeća u svakom kilometru. Pa čekaj, ti savjetuješ ono, svi koji voze motore koji imaju ovako da s vremena na vreme iskarterišu karte. Pa, ti stari motori, ja sam uvek skidao karter, ono kad ga kupim, i posle nekoliko vožnje opet to isto odradim. Znaš, jer onda ja znam šta sipam i redovno menjam ulje na novim motorima, pitaj Boga kad ko menja ulje i šta sipa, jedan, znaš ono, sipa jedan tip ulja, proda motor, ovaj sipa drugo. Ovaj sintetičko, ovaj polusintetičko, ovaj mineralno. Jel to misliš, šta je faza? A da. Evo, znaš šta nije loše, stvarno? Aksela, za svako od Zgraso onaj. A da, evo imam ga. Možemo da ga naprskamo malo. Kad on fenomenalno skidamo s noći. Da. Majstor broj 1 je prao sa MC1, dok je majstor drugi isto to posuđe prao sa Excel s Graso. Nakon samo 2 kartera, već se uvidjelo da s Graso mnogo brže i mnogo bolje reaguje na čistiju
Karterizaciju. Ne diraj, pusti nek odvodi. Stanislave Bredera. U redu. Dok Bane priča, evo već nekih pola sata, 45 minuta. Carter je skoro gotov, savršen. Evo on tamo vodi ljubavne razgovore na telefonu. Sram vas bilo! Skidamo sve ove ostatke starog Dichtunga. Došlo je vreme da vratimo Carter. Kao što sam rekao, magnetni, pošto nije bio dole magnetni. Vratit ćemo na Carter. Carter je očišćen, a Bane podmazuje Dichtung. Dichtung, koliko mi reči imamo u suštini nemačkih germanizma, pogotovo u mehanici. Schraffziger, Schraff, Dichtung, Schubler, klešta, pretpostavljam to isto germanizam, a? Komata 14. Ti koliko si čepčinu kupio iz Kideđa? Ozbiljno? Što bre, Bane? Možeš da prođe. Da svaki majstor mora da psuje sem tebe. Pa ne znam. Ja psujem samo u saobraćaju. Ozbiljno? Da. Onako žestoko ili ovlaše? Pa zavisi kako mi seku. I od svih 16 da zavrnem do malo, jel? Zavrni svi 16 rukom koliko možeš. Koliko mogu rukom? Ono, da ne stižem puno, to, jasno. I onda odvrni ona 2, Koja 2? a pošto ide 14. Inače, ovo, ako ste gledali Banetov video, on ovo sve odvrće i zavrće onom električnom bušilicom. A meni daje da se mučim sa ovim vikom. Ali dobro, Treba znati. kaže, Šegrt treba da nauči i ovo. Kaže da se nikad pred BMW-om ne kleči. Ali šta da radim, lakše mi da vidim. Mi je dao ovo sve da zavrće. Mi je uvalio 11 kg ključa. Viš koliko je teško 11 kg. Kaže, ideš ovako, imaš šemu kako stežeš Carter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Znači jedinica ti je... Jedan pa preko puta. To se zove koliko ima Bane poverenja u mene. 9. Ha? Aha. Ovaj nisi. Jedan šaf sam ceo promašio. Šta si rekao, 30 Nm, 30 ide čep. Bane, jedno pitanje. Ovo neće dođe. Imaš tamo 19-icu gde su ti one visoki ključevi za svećice. Jeli, šta si ti maješ tu? Zamajavaš? Šta pereš? Zamajac. Pa se zamajavaš? Majam se sa zamajicem. Carter smo vratili, čep smo vratili. Mogu da sipam ulje? Ne mogu da sipam ulje. Sipaj ulje vozi. Da, šta da vozim, šta da menjam ovde? Menjač. Šta je menjač? Menja brzine. Da. Ono i brzine menja, jel? Ima pesma, čaše lomim, ruke mi krvave. Motor perem, ruke mi prljave. To je hit DJ Vojkan i Turbo Folk Fantazija. Menjač, delovi za korpu, za lamelu, dekli, poklopci, motori, Carter vraćen, oprano, Bane spremio. Samo da vam pokažem šta je Bane spremio. Ja sam spremio ajvar, sam ga pekao.
Šta je ovo, Mane? Nije ovo tvoj Egor, ovo je ljuti. Opa, šta je ovo? Lebac. Kakav? Neću ti kažem, probat ćeš, pa ćeš da pogađaš. Ko što sam ja pogađao koji je motor. Aha, imam 3 pitanja, jel? Imaš kako hoćeš. 3 pitanja. Pa 3 ili 4? 4. Dobro da nemaš jedno. Idemo da klopamo, pa nastavljamo dalje.